Venčanje. Logroño je jedan od najvećih gradova kroz koje prolaze hodočasnici koji slede put Svetog Jakova. Pre toga od značajnih gradova prošli smo samo kroz Pamplonu, ali nismo u njoj zanoćili. Tog jutra kada smo stigli u Logroño pripremalo se veliko slavlje i Petrus je predložio da ostanemo barem te noći. Ja sam bio već navikao na tišinu i slobodu polja, tako da mi taj predlog nije bio naročito po volji. Prošlo je 5 dana od nezgode sa psom i svake večeri sam prizivao Astrana i radio vežbu vode. Osjećao sam se mnogo spokojnije, svestan značaja koji put Svetog Jakova ima za moj život i za ono što ću u buduće raditi. Uprkos neblotnosti, pejzaža, ne baš uvek dobroj hrani i umoru izazvanom danima upornog pešačenja, ja sam živao jedan istinski san. Sve to nestalo tog dana kada smo stigli u Logroño. Umesto toplog ali čistog poljskog vazduha u unutrašnjosti, dočekao nas je grad pun automobila, novinara i televizijskih ekipa. Petrus je ušao u prvu kafanu da pita šta se to događa. Kako, zar ne znate? Venčava se ćerka pukovnika M, odgovorio je čovek. Na trgu će biti veliko narodno veselje i zato danas zatvaram ranije. Bilo je teško pronaći mesto u hotelu, ali nam je jedan stari bračni par koji je primetio školjku na Petrusovoj torbi ponudio prenoćište. Okupali smo se, ja sam obukao jedine pantalone koje sam poneo za preslaku i onda smo izašli. Na trgu na desetine poslužitelja znojilo se u smokinzima ili crnim odelima dok su završavali serviranje stolova postavljenih na sve strane. Španska televizija je snimila nekoliko kratkih priloga o pripremama. Mi smo se uputili u jednu malu ulicu koja je izlazila na parohijsku crkvu Svetog Jakova Kraljevskog, gde je ceremonija trebalo da otpočne svakoga časa. Lepo obučene zvanice, žene čija će šminka na vrućini uskoro početi da se topi, deca u belim odelima nadurena ulazili su u crkvu bez prestanka. Nekoliko raketa vatrometa rasprslo se iznad nas, jedna crna limuzina se zaustavila ispred glavnog ulaza. Stigao je mladoženja. Pošto nismo uspeli da uđemo u prepunu crkvu, Petrus i ja smo odlučili da se vratimo na trg. On je otišao da se prošeta, ja sam seo na jednu klupu i čekao da se završi venčanje i da otpočne gozba. Pored mene je jedan prodavac kokica iščekivao kraj ceremonije kako bi mu krenula prodaja. Jeste li vi gost? Upitao me. Ne, mi smo hodočasnici u Kompostelu. Imate iz Madrida direktan voz do tamo, a ako ga uhvatite u petak, imate pravo i na besplatan hotel. Ali mi idemo u hodočašće. Prodavac me pogledao i odgovorio ozbiljno. Hodočašće je posao za sveca. Rešio sam da se ne upuštam u diskusiju. Stari je počeo da priča kako je udao svoju ćerku, ali ona sada živi odvojeno od svog muža. U Frankovo vreme bilo je mnogo više poštovanja, rekao je. Danas porodica više nikoga ne zanima. Čak i u stranoj zemlji gde nije preporučljivo razgovarati o politici, nisam to mogao da ostavim bez odgovora. Rekao sam da je Franco bio diktator i da ništa u njegovo vreme nije moglo biti bolje. Starac je sav pocrvenao. Ko ste vi da tako govorite? Poznajem istoriju vaše zemlje. Znam da se vaš narod borio za slobodu. Čitao sam o zločinima u španskom građanskom ratu. A ja sam ratovao i imam prava da pričam zato što je moja porodica krvarila. Istorija koju ste vi čitali mene ne zanima. Interesuje me šta se događa u mojoj porodici. Ja sam se borio protiv Franka, ali posle njegove pobede moj život se poboljšao. Nisam siromašan i imam kolica za kokice. Nije mi socijalistička vlada pomogla da ih steknem. Danas živim gore nego ranije. Setio sam se da mi je Petrus rekao kako ljudima potrebno veoma malo da bi bili zadovoljni u životu. Nisam više insistirao i promenio sam klupu. Petrus mi se pridružio. Ispričao sam mu priču o prodavcu kokica. Veoma je lepo raspravljati se, primetio je, kada hoćeš nekoga da ubediš u ono što govoriš. Ja sam član komunističke partije Italije i nisam poznavao tu tvoju fašističku stranu. Kakvu fašističku stranu? Uzviknuo sam ozlojeđen. Pomogao si starcu da se uveri da je Frankov režim bio bolji. Moguće da nikada nije ni znao zašto, sad to zna. A ja sam vrlo iznenađen sa znanjem da jedan član komunističke partije Italije veruje u darove Svetoga Duha. Nasmeli smo se. Vatromati blesnuo ponovo. Jedan orkestar se popeo u paviljon postavljen na trgu i muzičari počeše da štimuju instrumente. Svečanost je trebalo da počne svakog trenutka. Gledao sam u nebo. Spuštala se noć i pojavilo se nekoliko zvezda. Petrus priđe jednom kelneru i vrati se s 2 plastične čaše napunjene vinom. Prije će nam da popijemo nešto pre početka fešte, rekao je Petrus pružajući mi jednu čašu. To će ti pomoći da zaboraviš starca sa kokicama. Više i ne mislim na njega. Ipak morat ćeš. To što se dogodilo simbolična je poruka koja ukazuje na pogrešno ponašanje. Mi se uvek trudimo da pridobijemo pristalice za naše tumačenje univerzuma. Ubeđeni smo da će broj ljudi koji veruju u istu stvar kao i mi učiniti da ona postane stvarnost. To nema nikakve veze. Pogledaj oko sebe. Priprema se velika fešta. Mnogo šta će biti proslavljeno istovremeno.
San jednog oca da uda svoju kćer, san jedne devojke da se uda, mladoženjin san. To je dobro jer oni veruju taj san i žele da pokažu svima da su dospeli do svog cilja. Ne prave oni tu feštu da bi ubedili bilo koga, zato će i biti zabavna. Sve ukazuje na to da su u pitanju ljudi koji su vodili dobru bitku ljubavi. Ali ti pokušavaš mene da ubediš, Petruse. Ti me vodiš putem Svetog Jakova. Hladno me je odmerio. Ja ti samo pokazujem vežbe rama, a ti ćeš dospeti do svoga mača samo ako otkriješ da se u tvom srcu nalaze put, istina i život. Uperio je prst u nebo na kojem su se već jasno videle zvezde. Mlečni put pokazuje put do Kompostele. Nijedna vera nije sposobna da sakupi sve te zvezde jer bi u tom slučaju svemir postao jedan ogroman prazan prostor i izgubio bi razlog da postoji. Svaka zvezda i svaki čovek ima svoj prostor i svoje lične osobine. Ima zvezda zelenih, žutih, plavih, belih, kometa, meteora i meteorita, maglina i prstenova. To što sa zemlje liči na šačicu jednakih tačkica zapravo se sastoji od miliona različitih elemenata rasutih po prostoru koji prevazilazi ljudsko poimanje. Jedan buket vatrometa se rascvetao i njegova svetlost je na trenutak zasenila zvezde. Slap zelenih i iskričavih čestica padao je kroz vazduh. Ranije, mogli smo da čujemo samo zvuk, jer je bio dan, sada možemo videti i svetlost, zaključuje Petrus. To je jedina promena koju čovek može da teži. Mlada je izašla iz crkve, a gomila je bacala pirinač i klicala živeli. Bila je to mršava devojka od oko 17 godina, koja je držala pod ruku jednog mladića u svečanom odelu. Svet je izlazio iz crkve i slivao se prema trgu. Evo pukovnika M, vidite mladinu venčanicu, divna je, uzvikivale su devojke pored nas. Zvanice su prišle stolovima, kelneri su poslužili vino i orkestar je počeo da svira. Prodavca kokice je odmah okružila gomila pomamljenih derana koji su mu pružali novčiće i prosipali kesice kokice na tle. Pomislio sam da za stanovnike Logronja bar te večeri ostatak sveta ne postoji, ni opasnost od nuklearnog rata, ni nezaposlenost, ni zločini. Te večeri je bilo slavlje. Stolovi su bili postavljeni na trgu za narod, svako se osjećao važnim. Jedna televizijska ekipa se uputila prema nama i Petrus je zaklonio lice. Ali ona je otišla desno kod jedne od zvanica koja je stajala pored nas. Odmah sam prepoznao ko ih je zanimao. Bio je to Manolo, vođa španskih navijača na svetskom prvenstvu u fudbalu u Meksiku. Kad je intervju završen, prišao sam mu da se upoznamo. Rekao sam mu da sam Brazilac, a on je glumeći ljutnju protestovao zbog jednog ukradenog gola na prvoj utakmici na svetskom kupu. Ali odmah zatim me zagrlio i izjavio da će Brazil opet imati najbolji igrača na svetu. Kako uspevaš da pratiš igru kad si stalno okrenut leđima terenu da bi bodrio navijače? Pitao sam ga. To je jedna od stvari koje su najviše privukle moju pažnju za vreme prenosa svetskog kupa. Moje zadovoljstvo je u tome da pomognem navijačima da poveruju u pobedu. I kao da je on bio jedan od vodiča na putu za Santiago, zaključio je. Navijači koji nemaju vere mogu da učine da njihov klub izgubi već dobijenu utakmicu. Ubrzo su ga potražili drugi ljudi, a ja sam ostao da razmišljam o onome što je rekao. Iako nikada nije prošao putem Svetog Jakova, i on je znao šta znači voditi dobru bitku. Pronašao sam Petrusa u jednom uglu, osjećao se nelagodno zbog prisustva televizijskih ekipa. Tek kad su se ugasili reflektori, izronio je ispod drveća na trgu i tad se malo opustio. Naručili smo još dve čaše vina, a ja sam napunio jedan tanjir sendvičima. A Petrus je pronašao sto gde smo otišli da sedimo sa ostalim zvanicama. Mladinci su isekli ogromnu tortu. Ponovo se odjeknuli uzvici živeli. Mora da se vole, pomislio sam glasno. Naravno da se vole, rekao je čovek u tamnom modelu koji je sedao za našim stolom. Da li ste već videli nekoga da se venčava iz nekog drugog razloga? Nisam hteo da odgovorim, sećajući se Petrusovih reči povodom prodavca kokica, ali moj vodič nije izbegavao odgovor. Na koju ljubav ciljate, Eros, Filos ili Agape? Gospodin ga je pogledao preneraženo. Petrus je ustao, ponovo napunio čašu i predložio da protegnemo noge. U grčkom postoje tri reči koje označavaju ljubav, počeo je. Danas je prisustvovao jednoj manifestaciji Erosa, osjećanja između dve osobe. Mladenci su se smeškali pred licevima i primali čestitke. Izgleda da se vole, rekao je pokazujući na par. Misle da je ljubav nešto što se razvija. Oni će se uskoro sami probijati kroz život, zasnovaće dom i deliće iste doživljaje. To uvećava ljubav i daje joj dostojanstvo. On će nastaviti karijeru u vojsci, ona će morati da zna da kuva i da bude odlična domaćica, jer je za to obučavana od detinjstva. Ona će ga pratiti, imaće dece i ako osete da nešto grade zajedno, to je zato što vode dobru bitku. U tom slučaju, uprkos raznim nedaćama, oni nikada neće biti nesrećni. Međutim, priča koju ti priča može imati i obrnut tok. On može početi da osjeća kako nije dovoljno slobodan da iskazuje svoj eros, svu ljubav koju osjeća prema drugim ženama.
Ona može početi da uviđa da je žrtvovala karijeru i divan život da bi sledila svog muža. Tada će se umjesto zajedničkog stvaranja oboje osjetiti pokradenim u svom shvatanju ljubavi. Eros, duh koji ih spaja, počeće malo po malo da otkriva svoje ružno lice. I ono što je Bog namenio čoveku kao njegovo najplemenitije osjećanje, postaće izvor mržnje i razdora. Posmatrao sam okolinu. Eros je bio prisutan među mnogim parovima. Vežba vode probudila je govor mog srca i ja sam video ljude na drugčiji način. Moguće je da se u tome doprineli dani samoće u polju, moguće čak vežbe rama. Mogao sam da razlikujem prisustvo dobrog Erosa i lošeg Erosa, tačno onako kako ih je Petrus opisao. Vidi kako je to čudno, nastavio je moj vodič koji je zapazio isto što i ja. Bio dobar ili loš, Eros poprima drugčije lice za svako ljudsko biće ponosob. Isto kao i zvezda o kojima sam govorio pre pola sata. I niko ne može uteći Erosu. Svi mi imamo potrebu za njegovim prisustvom, čak i ako se zbog njega često osjećamo udaljenim od sveta, zatočeni u svojoj samoći. Orkestar je otpočeo valcer. Ljudi su se uputili prema malom betonskom podijumu koji se nalazi ispred paviljona i počeli da igraju. Pod uticajem alkohola svi su bili opijeni i izgledali srećno. Primetio sam jednu devojku u plavoj haljini koja je čekala ovo venčanje upravo zbog tog valcera, jer je htjela da igra s nekim čije je zagrlje sanjala još od kako je ušla u pubertet. Pratila je očima pokrete jednog mladića u svetlom odelu koji je bio sa grupom prijatelja. Oni su živahno raspravljali i nisu ni primetili da je valcer počeo i da nekoliko metara odatle jedna devojka u plavom uporno gleda jednog od njih. Mislio sam na male varoši, na venčanje sa izabranim dečakom o kojima se sanja još od detinjstva. Devojka u plavom je primetila da je gledam i sklonila se sa ivice podijuma. Tek tada je onaj mladić počeo da je traži očima. Kada je primetio da se pridružila drugim devojkama, nastavio je svoj živahan razgovor. Skrenuo sam pažnju Petrusu na dvoje mladih ljudi. Pratio je jedno vrijeme igru pogleda, a zatim je preneo pažnju na čašu sa vinom. Ponašao je se kao da je sramota da pokažu da se vole. Bio je njegov jedini komentar. Jedna devojka naspram nas gledala je uporno u obojicu. Mora da je bila upola mlađe od nas. Petrus joj nazdravi podižući čašu. Devojčurak se nasmeja, pomalo smušano i stidljivo, pokazujući nam jednim pokretom svoje roditelje, kao da se izvinjava što ne može više da se približi. Evo lepe strane ljubavi, rekao je. Ljubav koja izaziva, ljubav prema dvojici starijih stranaca koji su došli iz daleka i već sutra će otputovati, prema jednom svetu koji bi ona voljela da proputuje. Primetio sam po njegovom glasu da ga je vino malo uhvatilo. Danas ćemo govoriti o ljubavi, izjavio je moj vodič malo jačim tonom. Govorit ćemo o toj istinskoj ljubavi koja neprestano raste, koja pokreće svet i čini čoveka mudrim. Jedna žena pored nas, lepo obučena, izgleda da nije obraćala nikakvu pažnju na feštu. Išla je od stola do stola, spremala čaše, tanjire i viljuške. Gledaj ovu ženu koja ne prestane da posprema, rekao je Petrus. Kao što sam ti već rekao, Eros ima mnogo lica, a ovo je jedno od njih. To je osujećena ljubav koja se ostvaruje u tuđoj nesreći. Ona će zagrliti mladu i mladoženju, ali duboko u sebi mrmljaće da oni nisu stvoreni jedno za drugo. Ona želi da dovede svet u red zato što je sama nesređena. A tamo pokazao je drugi par, ženu preterano našminkanu i besprekorne frizure. To je pomireni Eros. Socijalna ljubav bez i najmanjeg traga emocija. Ona je prihvatila svoju ulogu i pokidala sve veze sa svetom i dobrom bitkom. Vrlo si gorak, Petruse. Ima li ovdje ikoga ko bi mogao da se spase? Naravno da ima. Devojka koja nas je gledala. Adolescenti koji igraju i poznaju samo dobrog Erosa. Ako se ne prepuste uticaju licemerne ljubavi koja je vladala prethodnom generacijom, svet će sasvim izvesno biti drugačiji. Pokazao je zatim par staraca koji su sedeli za jednim stolom. Ono dvoje tamo također. Oni nisu dozvolili da ih obuzme licemerje kao mnoge druge. Prema njihovom izgledu mora biti da su seljaci. Glad i potreba su ih primorali da rade zajedno. Oni su naučili vežbe koje ti sada učiš, a nikada nisu ni čuli za ram. Zato što su crpli snagu ljubavi iz svog sopstvenog rada. Eros tu otkriva svoje najlepše lice jer je spojen sa Filosom. Šta je Filos? Filos je ljubav u vidu prijateljstva. To je ono što ja osjećam prema tebi i drugima. Kada plamen ljubavi ne uspeva više da gori, parove ujedinjuje Filos. A Agape? Nije vreme da se govori o Agape. Agape se nalazi i u Erosu i u Filosu, ali to je samo fraza. Hajde da se zabavljamo na ovoj fešti i da ne diramo u ljubav koja razdire. I Petrus se ponovo poslužio vinom. Svuda oko nas vladala je zarazna veselost. Petrus je bio pripit. To me malo neprijatno kosnulo. Ali setio sam se šta mi je rekao jednog popodneva. Da vežbe rama imaju smisla samo ako može da ih izvede običan čovek. Te večeri Petrus mi izgledao kao svaki drugi čovek.
Bio je drug, prijatelj koji je tapšao ljude po leđima i razgovarao sa svakim ko bi mu posvetio pažnju. Malo kasnije bio je toliko pijan da sam morao da ga pridržavam kako bi ga odveo u hotel. Usput sam uspeo da sagledam situaciju. Ja sam sad vodio svog vodiča. Shvatio sam da nijednog trenutka tokom našeg putovanja Petros nije uložio ni malo napora da bi izgledao pametniji, pobožniji ili bolji od mene. Jedino što je činio bilo je da mi prenosi svoje iskustva sa vežbama rama. U svemu ostalom trudio se da pokaže kako je čovek kao i svi drugi, koji je okusio eros, filos i agape. To mi je ulilo novu snagu. Put za Santiago bio je za obične ljude.